Ja se nadam da su spremili. Znači dogovorili smo, gusle kad se slušaju, tu je tišina najstrašnija. Nemoj da bi mi se smejali. Ja ću malo da zapnem sad tu, mora se zapne. Prvo što nema mikrofon, drugo to se tako izvodi. Znači mora, kad rekne, nemoj da bi se zasmejali. To se tako radi, to je takav, kako se to kaže stručno? Manir, da, ko je rekao manir? Odlično. Bravo, imate jedan veliki plus. Mogu samo da dodam nešto prema što krenem? Možete slobodno. Samo da kažem da je reč gusle ušla u sve jezike, baš tako ne prevodi se. Znači, kažu se gusle u svim jezicima sveta. Tako je. I još jedna stvar, postoje jako slični instrumenti i u nekim drugim zemljama, koji su dosta slični ovima, ali gusle su jedinstvene po svom obliku i po svojim dimenzijama i tako dalje. Znači, postoje i Kinezi, imaju i tamo oni Arapi i čuda, i oni imaju te neke instrumente, ali ovako kao gusle iz jednog parčeta drveta sa jednom strunom, to je samo za kod nas, taj instrument. Jeste spremni? Sebe sreću izgubila nisam,
za svoga stara roditelja. Rodi suze kosoka devojka, a govore kraljeviću Marku, dragi brako, deli one znana, sebe sreću izgubila nisam, ni sa sebe, ni sa svoje majke, ni sa svoga stara roditelja. Već sam jadna sreću izgubila, evo ima 9 godina, kako dođe Ana preko morac, pa od cara Kosovo zakupil i nametnu zulum na Kosovo. Kosovo ga i poirane, pa je drugi zulum nametnuo, posuda je 30 dukata, posežene 34, ko imate koliko dade, taj se junak može oženiti, i devojka mlada udomiti. A u mene braća siromašna, nema blagodara budalu, u kome sam jadna zaostala, te se nisam mlada udomila. Svakoga sam sreću izgubila, pa još za to ne bi ni žalila, što nam sveta mladim udavati i unako mladim oženiti. Nego evo i veće nevolje, još je veći zulum nametnuo, na noćište zulum nametnuo, na noćište mladu i devojku, a devojku Arapine ljubi, i nevestu sluge Arapove. Obredi se ko Kosovo veno, da vašemu mlade i devojke, evo meni tužnoj redak dođe, da do veče idem Arapinu, da mu noćas ja da budem ljubav. Pa ja mislim i razmišljam mislim, mili Bože, što ću i kako ću, ili ću jadna u vodu skočiti,
свете,